Mega popularna pevačica Dragana Mirković imala je veliko prijateljstvo sa Ninom Rešićem. Neki su čak i govorili da mu je ona mnogo pomogla na početku njegove karijere, a imali su i veliki hit Divlja devojka. Dragana Mirković sigurno je jedna od omiljenih među kolegama. Ona je mnogima pomogla, pa i pokojnom Nini Rešiću. Snimili su duetsku pesmu koja je objavljena 95. godine, nosi naziv Divlja devojka. Ona se našla na njenom albumu na kojem je jedan od najvećih hitova popularne pevačice Plači zemljo. Inače, Dragana Mirković i Nino Rešić družili su se i privatno, imali su zaista odličan odnos pred kamerama, ali i van kamera. Njihova zajednička fotografija objavljena je istog perioda koju javnost nije imala priliku da vidi, a oboje su bili veoma mladi. Dragana Mirković i Nino bili su jako, jako bliski, a na društvenoj mreži Instagram na profilu pod nazivom Estradni muzički vremeplov isplivala je fotografija Dragane Mirković i Nine Rešića. Komentari samo su se nizali. Dragana Mirković na estradi je već decenijama i gde god da se pojavi, napuni sve do poslednjeg mesta, s obzirom da je zaista jako popularna pevačica, a o njenim hitovima nećemo ni pričati, s obzirom da žena ima jako mnogo hitova i jako bogatu muzičku karijeru. Dragana Mirković mnogima je pomogla i uz pomoć nje mnogi su dospeli u estradu, a pomogla je i pokojnom Nini Rešiću.